U osnovnoj školi Branko Radičević izvedena je predstava koja je učenicima ove škole predočila pravila bezbednog ponašanja u saobraćaju u okviru promotivno-preventivne kampanje Pažljivko koju organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja. VD direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović istakao je dosadašnji rad agencije u Novom Sadu. U Novom Sadu smo podelili 4590 besplatnih knjiga za svakog đaka prvaka u Novom Sadu, od toga 40 knjiga na mađarskom i 30 knjiga na slovačkom jeziku. Radimo knjige i na jezicima manjina. Ono što nam je važno jeste da edukujemo decu o bezbednom učestvovanju u saobraćaju. Na prvom mestu da decu naučimo kako i na koji način da bezbedno dođu u školu, kako da budu bezbedni na putu od kuće do škole i nakon škole, a zatim da ih naučimo kako da budu bezbedni i u automobilu, u autobusu, kada pešače i tako dalje. Članica Gradskog veća za obrazovanje Tina Vučinić je istakla cilj ove kampanje, kao i koliko Gradsko veće ulaže u obrazovanje mladih o bezbednom učestvovanju u saobraćaju. Danas će deca prvog razreda da imaju priliku da prisustvuju jednoj zanimljivoj predstavi gde će na kreativan i zanimljiv način da vide kako to da vode računa o saobraćaju i u školi i van škole, ali i kada su na putu do kuće i zajedno sa svojim roditeljima na šta moraju da obrate pažnju. Želimo deci na zanimljiv i prihvatljiv način da dočaramo sve ono što treba da znaju što se tiče njihove edukacije. Mi smo kao grad do sada u prethodnih nekoliko godina izdvojili čak preko 30 miliona dinara što se tiče edukacije dece baš na ovu temu. Nastavit ćemo da ulažemo zato što se pokazalo i do sada da je prevencija najbolji oblik edukovanja dece. Ovaj projekat se organizuje u saradnji sa gradovima i opštinama Srbije, a na njemu učestvuje oko 90.000 dece iz celog regiona. Cilj ove, kao i ostalih kampanja Agencije za bezbednost saobraćaja, je podizanje svesti i nivoa bezbednosti učestvovanja u saobraćaju.